Da ti nađeš nekog ozbiljnijeg, on će izgoreti. Žana Đorđević je sinoć imala razgovor sa Anom Ćurčić o Zvezdanu Slavniću i njegovom ponašanju prema zadrugarkama. Malo navatao klinku da bi manipulisao sa njom jer se tobom ne može, rekla je Žana. Da ti nađeš nekog ozbiljnijeg, on će izgoreti, dodala je ona. Mada znam, ali on ne shvata šta je izgubio, rekla je Ana. Meni nije strano da vole mlađe slađe, ali je sada fora da li si šmeker da odoliš jeftinom izazovu, govorila je Žana. Baš to, on ništa ispoštovao nije, a ni za dete se nije zapitao, rekla je Ana. On nije svestan šta je izgubio, Ana se poverila za drugarki o Zvezdanovoj prevari, ni za dete nije pitao. Da ti nađeš nekog ozbiljnog, on će izgoreti. Žana Đorđević je sinoć imala razgovor sa Anom o Zvezdanu Slavniću i njegovom ponašanju prema zadrugarkama.